Nastavak dva dana kasnije, prvo pitanje u novom delu jeste Omega Aqua Terra ili Rolex Datejust kao everyday sat. Ovo pitanje postavlja Đole, naš novi član na sajtu, piše recenzije, Miloš Đokić, tako da, Đole, hvala ti na novom pitanju. Ja bih ti odgovorio na sljedeći način, da ova dva sata nisu generalno za poređenje. Ako pričamo o novim satovima u radnji, s ove strane imamo Omegu vodootpornost 150 metara, znači diver, safirno staklo, lab dizajn, cena oko 5.500 evra, dostupan odmah u radnji. S druge strane imaš Rolex Datejust, vodootpornost 100 metara, poznat dizajn, vrhunski kvalitet, za isti, ne za isti taj novac, za malo da kažem isti taj novac, za veći novac, skoro duplo veći novac. Ako uzmete model sa fluted zlatnim bezelom, to je već oko 10.000 evra, tako da nisu negde za poređenje. Kako bih ti ja odgovorio, mislim da je sav novac opravdan dati na Omega Aqua Terra za taj početak, jer 10.000 evra je duplo veći novac, složit ćemo se, nije mala cifra, tako da Aqua Terra je sasvim zadovoljavajući, šta više može da bude sad za ceo život. Prelazimo na pitanje koje je postavio Nikola Pavlović 11, opet taj Powermatic, ali ovog puta protiv Selite 300. Uf. Mislim, pričali smo o Powermaticu i u prethodnom klipu kroz neka druga poređenja, pričali smo i u onom klipu kad smo pričali o Scuba 50 Fathomsu. To je kalibar koji je široko rasprostranjen u Swatch grupaciji, koji je modifikovan samo da bi pokazao neku jaču rezervu, što je meni sasvim modernizovan. Jeste, na primjer u Gentleman modelu Tissot ide taj P80 samo sa silicium balansom, što je opet malo jači u odnosu na Basic P80 koji ima neke plastične delove koje svi kritikuju, ali protiv Selite 300 mislim da nema što se. Nijednog trenutka, mislim, evo, ajde da uporedimo, ja se svaki put hvatam za sat, ali to je prednost što snimam kod mene. Recimo, kalibar 1.120 koji se nalazi u ovom Seamasteru je zapravo ETA 2893, koji je klon Selite SW300 povlaka 1. Tako da, ono što je Selita SW300 jeste prvo 4 Hz, znači 28.800 vibracije po satu. Drugo, radi se znači u chronometer grade varijantama. Treće, 42 sata je u osnovi, ali su relativno skoro sa menjanjem burenceta podigli rezervu snage na 56 sati. U takvom jednom mehanizmu, to je mehanizam koji ide u satove od par hiljada evra. Recimo, prvo što mi pada na pamet je Zin, koji se, da kažem, malo provlači kod nas, a fenomenalni su satovi, a recimo tako nešto se stavlja. Znači, baš je mešanje baba i žaba, jednostavno ja to ne bi poredio. Ali opet dobro je da ljudi postavljaju takve pitanja da vide da... Da se malo i napravi razlika, da se objasni šta je... Dobro je što kroz opis mehanizma daš odmah i cenovni rang u kojem se sat nalazi, to vam je možda, to je ljudima najlakše tako da shvate, tako da je dobro da shvatite da neke stvari treba postaviti na mesto, a to je, kao što je Aleksandar rekao. Sljedeće pitanje, Seiko, GMT ili nešto drugo u tom cenovnom rangu, kao prvi sat, hvala. Da nije dodao ovaj detalj kao prvi sat, možda bih nešto razmislio da ponudim kao opciju, ali kao prvi sat, Seiko, automatski, SSK, nebitno koji je od ona tri modela, crni je meni najlepši, sa GMT kazaljkom, iskreno za prvi sat može da bude vrhunski početak. Nema greška. Vrhunski početak za manje od 500 evra, automatski mehanizam, lep brojčanik, lep bezel. Tako je. Druga vremenska zona, to nije baš funkcionalni GMT u potpunosti, ali opet... Tako je GMT, ali radi svoj posao. Ali radi, to sam htio kažem, radi svoj posao, lepa narukvica. Sve odlično. Mislim da je za prvi sat okej. Nemam greš, Seiko GMT. Meni je to, u posljednjih, pitaj Boga koliko u toj, da kažeš, entry varijanti, što je Seiko izbacio najbolje što je izbacio taj GMT. E, jeste. Iskreno. Od svega što su do sada radili, pogotovo u tom Seiko 5 Sport kućištu, to je možda najbolji sat koji su radili. Pixi15 pita kako da znamo da neki mikrobrand ima potencijal i da je kvalitetan. Imate čoveka koji je... To mi ćemo da vam kažemo. Broj 1 za mikrobrandove, tu nam fali i Dušan, ali tako, evo čovjek koji će da vam kaže. Pozdrav za Duleta. Ja sam kroz njega upoznao neke kao što su Formex, Mayen, iskreno oduševljen sam tim kvalitetom, ali kako ljudi da znaju da je neki mikrobrand kvalitetan,
Pa mi ćemo da im kažem, mikrobrendovi su jedan svet za sebe. Znači, za novac koji uložite, nestvarno je šta može da se dobije. Znači, ja sam istraživao te mikrobrendove i imao sam priliku i da posjedujem dosta tih modela i od Zelosa i od Maena i od Steinharta i svega i svačega. Ti recimo Maen, ovaj Hudson, sad koji kada sam ga uzeo prvi put u ruke, ja sam bukvalno bio bez teksta. Ali bukvalno sam bio bez teksta, ja sam, znači ono, kad smo se našli, ti i ja, sjećaš se. Isto ti sam ja imao. Znači, bila je reakcija, kako bre, ovo košta 500 eur. Imajući u vidu šta taj sat nudi za te pare, mislim, apsurdno je pričati, znači, u domenu do 500 eura, to su takvi pobednici, recimo Zelos, isto nešto što moram da naglasim, tako ludački satovi nisu za svačiji ukus, jer su jednostavno malo su robustniji, malo su oštriji, radi ih u titanijumu, radi ih sa nekim ludačkim ciferima. Jakih su boja, da. Ali za nekog ko voli sportske satove, mislim, Zelos je, nema greške, ima milijardu tih mikrobrendova i treba ih istraživati. I u tome je zapravo ta lepota i ta ljubav prema satovima koje ga je. Sad prelazimo na brend koji nije mikro, koji je worldwide i svi ga znaju, u pitanju je Longines. Vulpes Zerda 88 pita: Longines prešao u viši cenovni rang. Komentar na to, pozdrav. Pozdrav i za tebe. Wow. Ja sam ogroman protivnik tog pomeraja, odnosno tog kretanja u viši cenovni rang nekih brendova za koji su decenijem, ako ne i pola veka, u nekom jednom tisnom cenovnom rangu. Longines to uradio sa novim Hydro Conquestom, pomerio se skoro duplo, sa drugim modelima, sa Spirit Zulu, taj modelom je otišao na 3000. 3250. Jače. Znači, tu već dolazim u cenovni rang u kojem vlada Tudor. Za koji je za mene neprikosnoven i ja bih uvek za taj budžet kupio Tudor. Zbog njihovih mehanizama, vodootpornosti, heritage i svega što taj Tudor sam po sebi nosi. Longines, da me neko ne shvati, su i dalje kvalitetni satovi. Taj sat i dalje ima odličan čelik, sjajnu vodootpornost, solidan mehanizam, ali da košta 3500 evra, ja kažem da ne košta. Možda nisam ja taj koji to treba da kaže, evo ti će reći svoje mišljenje, ali ja smatram da je to pogrešan put kojim Longines ide u budućnosti. Ne verujem da će ljudi masom izdvajati novac za, na primjer, novi Hydro Conquest koji je, ne znam koliko, otišao, no, isto 3000, koji smo ranije svi vezivali za 1000, 1100, 1200 evra. 1000 evra, kraj. Ja znam kad sam ja počinio sat na ruci, da sam snimao koji su to najbolji satovi za 1000 evra, uvek sam stavljao u taj video Hydro Conquest, uvek nije bilo trika da se on nađe van tog teksta ili klipa, sada u ovoj 2023. i u narednim godinima ja neću moći stavim taj Hydro Conquest. Nije izblizao, da. Nije izblizao 1000, kamoli 1500 i 2000 evra, otišao preko toga. Tako da, ne znam, reci ti svoje mišljenje, ali meni to ne delo je. Meni, iskreno, ta migracija generalno nije ni Longines prvi koji je to uradio, znaš. Seiko to je isto uradio i onako je priličan debakl, a bojim se da će i Longines, ako nastavi tim stopama, da nagazi na istu minu iz razloga što, znaš, baš to što si ti rekao, znači, njihovi satovi, koliko god su oni kvalitetni, nema tu greške, znaš. Kad zagaziš u cifru od, recimo, 3-4 hiljade, ti si onda ušao u domen Omega i Tudora. Moram dodati i Omegu, zato što sam ja, volim Omegu. I tu nema šta da traži. Hydro Conquest, koliko god bio kvalitetan sat, koliko god Spirit Zulu Time ili Admiral ili šta god već, ili fenomenalni satovi. Nekako mi je Longines nije u tom rangu da može da se busa sa Tudorom i sa Omegom. Nekako mi je, prvo što mi padne na Longines jeste entry level Lux. Znači, Oris i Longines su nekako ulaznica Mido i Rado i tako dalje. Ali lepo si rekao Oris, Oris to isto radi sa... Znači, ulaz u luksuzne satove, ulaz u ono, da kažeš, ekstra kvalitet sata za neki, da kažeš, realno priuštiv novac. Da, i onda kad ga kupiš, kažeš, sledeći sat mi je nadogradnja, to je Tudor. U ovom slučaju ti kupiš Longines, nemaš kažeš, sledeći sat mi je Tudor, košta isto. Tako je. Nije nikakva nadogradnja i tu smatram da
će zajednica dugo imati problem s tim da prihvati to povećanje cena. Generalno ljudi koji su bili fanatici i ljubitelji Longina i kupovali ih u decenijama iza, ne vjerujem da će u decenijama ispred kupovati Longin i dalje. Mislim da je to možda korak nazad i da se gube stari klijenti, a da se ne dobijaju u velikoj meri novi klijenti. Pa ne, ja samo ne razumijem strategiju, znaš. Evo ti lupam pre 5-10 godina, kad je Hydro Conquest, da kažem i Conquest, cela ta priča sportskih satova od Longina dominirala u tom tržištu, Tiso je bio nekako tih i nevidljiv, znaš. A sad mi je Tiso nekako preuzeo taj primat što se tiče entry-a u Švajcarce i da kažeš i nekih varijanti koje su i kvalitetnije, sa vrlo razumnim cenama, znaš. A tu je nekad bio Longin. Da. A Longin sada hoće u neki domen koji njima nije, znaš, nisu u tom, po meni, barem... Ne mogu da igraju tu ligu. Kvalitet brenda, snaga brenda mi nije u domenu sa Tudorom i sa Omegom, jednostavno, to je to. Da ne širimo priču, dosta smo vam rekli, prelazimo na pitanje Maršala 22. Zašto Strahinja toliko izbegava da nam kaže nešto više o G-Shock modelima? Strahinja ne izbjegava da vam kaže nešto više o G-Shock modelima, jer Strahinja ne istražuje G-Shock toliko. Ja nisam nešto ljubitelj G-Shocka, poštujem njihovu istoriju, obožavam prvu referencu, kažem da mi je, da li sam nosio neki G-Shock, jeste, GA 2100 Jellyfish i dalje nosim, imam ga dalje u kolekciji. To je jedan strašan sat, iskreno, jer ima dimenzije koje su za mene prihvatljive kada je G-Shock u pitanju. Ne izbjegavam, samo ne istražujem dovoljno tu tematiku da bih ja bio kompetentan da pričam mnogo o tome. Evo ga čovjek pored mene koji jeste kompetentan za G-Shock i koji o tome može, ti možda i pričaš satima o G-Shocku. I verujem da ćemo u budućnosti promeniti to i da ćemo pričati više o G-Shocku, jer imamo jednu lepu saradnju, na primjer, sa Jokićem koji ima najbolju ponudu G-Shock satova. Ima tu ga, pa generalno da, uvoznici za Casio satove za naš region, ima tu svega. Tako da, G-Shocku treba posvetiti pažnju, ima tu strašnih modela, verujem da mnogi ljudi ne znaju da imaju G-Shock za 1000 evra. Da ljudi uglavnom misle da G-Shock sat za 150-200 evra, ne, G-Shock je sat od 100 evra pa do 100 i nešto hiljada dinara, ako ne i više, tako da bit će u budućnosti više priča o tome, nemojte da mi zamerite, ali kažem, potrebna je osoba, Aleksandar, koja zna o tome mnogo više, koja prirodnije priča i kako priča teče, tako da uskoro više o G-Shocku. Prelazimo na pitanje Dušana Mihajlovića, koji kaže... Koliko se vraćamo na PRX? Ovo je peto pitanje za PRX u ova dva klipa. Da. To je nevjerovatno. To mi je pokazatelj kakav su marketing i šta je Tiso uradio, odnosno Swatch grupacija sa PRX-om. PRX kvarc ili Seiko 5 GMT? Kvarcni, automatski. 5 GMT, kraj. PRX. Ali pazi, vidi, ali imaš 100 metara vodootpornosti, imaš kušen kućište koje se nosi fenomenalno, imaš dijapazon boja, znači imaš i naranđasto, imaš i plavo, imaš i crno. Seiko 5 GMT bolji, SSK se ne nosi. Ne, ali pazi, bolji je PRX što se tiče dijapazona boja i različitosti. Lepota je ovako posmatrač meni. Dobro, ali ajde pričamo sad vodootpornost ista. Znači tu vodootpornost ista, pobjedu. Ok. Safirno staklo. GMT. Safino staklo. GMT. Lepši na ruci. Nije lepši na ruci. Tanje kućište. Lepše se nosi SSK. Dobro, to je sad perspektiva. Zglob od 20 kusur centimetara, zglob od 18 centimetara. Ali znaš šta je, kratki su mu lugovi, on se nosi malo visoko, okej. Meni je to najveći problem kod njega. Debljina kućišta. PRX se nosi više. Znači, PRX ima drugi problem. PRX se nosi kutac. Da. Zato što je ravan, ima izdužene lugove i 37 je zapravo 40 na ruci. Da. Dok je kod SSK drugačije, 42 je 40 na ruci. Tako je, da, i 42 je 40. I onda dolazimo do opet sugara i tu nemo predu. Ali ovdje se tako ne slažemo. Pazi, dan, datum, GMT, jubile narukvica, hardlex, ne. Pa jubile narukvica automatik. Pazi, jubilej narukvica nije najbolje na svetu, ali da se razumemo, najbolje jubilej narukvica ikada je sa onog SSKX-a koja je ono drndava i nikada. Prva, ona najgora narukvica je najbolja. Ona je najbolja. Ona je najbolja, tu se slažem. Ali mislim... Dobro, ajde, ja sam već u prethodnom klipu negde opravdao sat od 500 evra kada je kvarcni i govorim da je kvarcni mehanizam ok, nositi, nebitno koji je cenovni rang. Ne slažemo se, evo vi nam recite. Zovem se, posvađamo je. Sljedeće pa sam došao kod njega, moram da budem malo tišija. Sljedeći put kad budem u studiju, ne otvarno terenu. Udri, brate, slobodno. Ne, znaš kako ćemo najbolje da prođemo? Vi glasajte.
Evo, da, vi nam recite, ko je bolji sat? Tissot PRX Quartz ili Seiko SSK GMT? Ušao si mora naglasiš to Quartz, kao da je ne znam šta u njemu. Kao da ga ne pokreće mekanizam. Ali pazi, isto tako sam naglasio i Seiko GMT. Glasite, prebrojat ćemo komentare ko pobedi. Čekaj, brate. Imaš večeru. To jest, ne, ima večeru. Neće on još da pobedi. Ima večeru. Sjebo sam se. Priznao sam poraz u start. Pa dobro, možemo. Idemo dalje. Stefan Đaković. Da li ste ikad naručili sat od proizvođača koji ne šalju u vašu zemlju, koja je najbolja opcija? Ja sam jednom poručivao nešto što ne dostavlja u našu zemlju, to jest ne registruje generalno Srbiju kao zemlju koja je pouzdana. Neće da šalju, da. Da, zato što nismo u Evropskoj uniji, Srbija deluje kao da je ono na kraju Južne Amerike, a ne da je u centru Evrope, bukvalno smo u centru Evrope. Ja sam naručio jednom narukvicu za Baltika, iz Baltika, znači iz fabrike, i poručio sam ga u Ljubljanu, pokupio sam ga usput, tako da nisam merodan na ovu temu. Ne znam da li si ti imao iskustva poručivanja. Pa nisam toliko, znaš, pipavo je to jako, imaš, da kažem, tih provajdera preko kojih možeš da poručiš lupom u Nemačku ili Austriju, pa da to stigne na njihov PO box, pa da ti oni to donesu uz neku naknadu, ali to je ono, da kažem, siva zona, ne znam koliko to, jer ti ne plaćaš onda carinu na to, pa koliko je to sad i sve dozvoljeno ili nije, ali to ni, iskreno, ne bih znao kako da se, kako da pravilno odgovorim na ovo pitanje, samo iz razloga što ako proizvođač, to jest sajt, ne registruje Srbiju kao mogućnost slanja, treba istražiti neke alternativne opcije u smislu da li imaš neko inostranstvo ili ćeš da se opredeliš za nekog od tih provajdera. To je to. I poslednje pitanje dobijamo od Jajića S. Šta bi preporučili za ronilački sat u klasi do nekih 90.000 dinara, ali da je prečnik do 42. Znači imamo, ovo volim, znači generalno ako nam budete u budućnosti slali upite da vam damo predlog za sat, molim vas, ograničite nas cenovno, dimenzijama i tipom sata. Jer mi onda odmah u startu možemo da vam kažemo to je za tebe. U ovom slučaju imamo diver do 850 evra i da je ne veći od 42 mm. Pomogu nam je dosta. Pa pazi, jeste nam pomogao dosta, ali ja evo, iskreno onako sa svojim nekim znanjem nisam, morao sam malo da istražujem da bi... Da ne možeš iz prve da ispucaš. Ne možeš da ispucaš iz prve. Taj domen, znaš šta, imaš lupan do 500-600, znaš, i tu imaš ono neke varijacije, variabile, šta god hoćeš, i onda je taj domen između... Prazno. 600 i recimo 1000-1100, baš prazno. Znaš šta meni prvo pada na pamet? Certino DS Action. Ona 38-ica? Da. A one su skuplje. Nisu više od 900 evra. Pa mislim da su negde u 120-130 hiljada. Okej. Okay. Tako nešto. Ali da, vidiš, odlično, 38-ica. Moraš da se isprsiš, znači ako si došao do 900 evra... Skupi još 100 i Certina. Bukvalno ti još 100, fali da bi se eto domogao Certina koji jeste dobar dajver. Ali po mom mišljenju, možda je bolje sići malo niže, pa gledati... Mislim, pazi, da se razumemo, ono što bih ja u tom domenu preporučio jeste lupan King Samurai, koji je 43, ali se nosi kao 40-41. Kornjača isto u King varijanti. Koliko su sumu kućište? Ja sam skroz izašao iz toga. Sumo je već, sumo je 44-51 lug to lug, to je sumo globaza. Nije. Ali, pa čak i Mido. Mido. Da. Evo ga, Mido Ocean Star, ali opet Željko je Mido Ocean Star platio 1300, doduše World Timer. Dobro, World Timer. Da, Mido Ocean Star je, na primjer, sat koji bi trebao pogledaš. Bravo, eto, to možemo da napravimo neki eto, dogovor među nas dvojice. Mido Ocean Star je sat koji treba pogledaš. Odličan diver, nažalost se ne prodaje u Srbiji, nema ga kod nas ni u jednoj radnji. Nadam se da će to promeniti, jer Mido i generalno taj Ocean Star je izuzetan diver i on popunjava eto, tu prazninu do nekih 1000 evra. Možda čak, evo sad mi je palo na pamet, Hamilton, onaj kaki Scuba. Scuba. Oni su, recimo, oni imaju 40 mm varijantu i skroz korektno, mislim, Hamilton kao brend ne moramo da spominjamo, oni su liga za sebe, a opet ovaj, odlični sad. Ovo je dobar domaći zadatak. Da, i ti i ja smo onako u nebranom, znaš, jer baš... Vidim da, iako smo pitanje unapred imali, ovo pitanje smo uzeli, pročitali kao lako ćemo mi ovo pitanje, tako smo ga ostavili sa strane, za neka smo se malo više spremili, ali vidi se da je ovaj cenovni rang ostao prazan što se tiče kvalitetnih dajvera,
morat ćemo da istražimo i napisat ćemo neki tekst. Mislim da je dobro da ostane pisana verzija teksta koju uvek možete da pročitate. Da, sigurno. Hvala ti na ovom pitanju. Lako se dopunjujemo za teme koje znamo, ne znamo. A još lakše posađamo jer je Tissot PRX Quartz bolji izbor nego Seiko SS. Pa, GMT, GMT. Kako si rekao, Tissot PRX? A? Šta ide posle? Glasajte u komentarima. Quartz! Glasajte u komentarima i vidimo se u nekom novom klipu. Vrlo vidimo se. Ćao. Pozdrav.